školski neki polemik. To ima 700 strana. Treba sesti, sorry, evo izvolite. Službu, sajt. A to je popisano. Akciju podržao Patriot Ruska pre 10 dana. U Moskvi je dao potpis za zabranu abortusa, a on imao 200 miliona gledanja, da to su preveli naši mediji. A mi to skupimo već jedno 2 godine i sad nemamo ovako, ali ima grupa na internetu da ima skoro 2000 članova, pa možda tako da se podrži. Masivno abortusa, broj rođenih djece kućama od toga, tu je negdje početkom 90-ih bio po 0, a sad je na minus 38.000. Tako da su abortusi doneli katastrofu, tragediju. Sa ovakvim minusom, negativnim preštajem, mi ćemo da nestanemo za 150 godina. Da smo mali narod koji ne može da izdrži toliko velike negativne preštaje. Srbija ima pravih prostora, Pirot ima pravih prostora i može 50.000 i 5.000 tako. Bilo je mnogo lakše. Oni su nas od 4 noći 300 fabrika crkva. Nije, to je Rusija. Ili će da te porobe, ili da te uređe po njih nešto. To je zbogoslovna crkva kampanja protiv abortusa. Što više dece, hvala Bogu, imate što više abortusa. Tako je, rađanje i leženje.